šodi malo dublje. Stvari posmatrano nakon kakvih sebi ste mi zamislili. Vidjeli samo opraštate stalno onima kojima ne treba oprostiti. Ja i dalje ostajem pri svome, ne mogu da se utopim u masu. Lakše bi bilo i da skočim kroz terasu nego da zaboravim kako reči pucaju kada podižeš masu na noge. Jer mnogi ljude ni ne znam kako sebe ovo ophode. Jedina svrha im je bila da se rode, moj rode. I zato neću da budem kao oni, jer mislite da ste šampioni. Ali kojih disciplina kada krimi vam je vrlina? Sine kurvinog sina, kompleksaši, kurvice, fancy ribice i ostali buljaši. Demonija vas se ne plaši, nego samo neće da ima posla sa onim od kojih je i Bog digao ruke. I zato svi koji razumeju ono o čemu pričam, neka dižu uvis ruke, pravite buke, neka bude kako treba da bude. Pravimo nove nauke, ja ću da pišem lirike, da tražim suštinu, večno da se bunim, da sudim svima koji skrivili jesu. Jer svako od njih trpa brate sa strane u kesu. Ali sve se vidi, sve se opaža, nema nevinih, svako ima nešto da prizna. A znanje je vrlina, ja se nadam da ga imam. Govorim ga ko je tu, jer oko mene sve se odigrava kao u ružnom snu. Kao u ružnom snu, ali ostajem u muzici. Ovo je kulturološki fenomen, spomen za danu čistotu koja daje suštinu i svrhu svakom životu. Ovo je spomen, kamen temeljac, jedini oslonac za moj album prvenac, demo snimak za moj kraj. Ovo je kulturološki fenomen, spomen za danu čistotu koja daje suštinu i svrhu svakom životu. Ovo je spomen, kamen temeljac, jedini oslonac za moj album prvenac, demo snimak za moj kraj. Ostajem pri svome, nisam došao da pravim milione, niti velike tiraže i da me draže kuje balave, nikad nisam hteo. Uvek govorio o stvarima o kojima malo koje smeju, uvek pokazivo na ono što ne valja. Danas dosta toga se otraljava, radi po šablonu, a neću da budem deo kvazi šova koji se zove Stvarnost u Srbiji. Sa narodnim elosom koji se poklapa s onim onadoli gde se svi nadaju čaroli, ali nje nema. Jer pravila ima, odstupanja još više, izgleda da zato i svaka reč koju napišem mi nije kliše, već siže svih saznanja koje sa 18 mogu da imam. A u muzici sam jer smatram da je jedno od vrednijih stvari koje imam. Neka i nikog ne primam na moje pesme, više puta sam rekao sve što sam ikad zaslužio, svojim radom sam stekao. Proreko i ureko one koji su igri, jer je to sada indok samo nekolicine ljudi koji me okružuju. Daju mi snagu, produžavaju nadu da će nešto da bude bolje, da ima razloga da se živi. Ovo je kulturološki fenomen, spomen za danu čistotu koja daje suštinu i svrhu svakom životu. Ovo je spomen, kamen temeljac, jedini oslonac za moj album prvenac, demo snimak za moj kraj. Ovo je kulturološki fenomen, spomen za danu čistotu koja daje suštinu i svrhu svakom životu. Ovo je spomen, kamen temeljac, jedini oslonac za moj album prvenac, demo snimak za moj kraj.